Sve je više sela koja postaju turističke destinacije. Mnogima je zato teško da odaberu gde da provedu odmor. Zato smo mi tu da vam pomognemo. Emisija Lepše od Pariza otkriće vam koja seoska domaćinstva da posetite ako želite da iskusite pravi život našeg seljaka, opustite se u prirodi i uživate u dobroj hrani. Prikazat ćemo vam gde možete otići ako vas zanima aktivan odmor, a gde ako želite više da saznate o bogatoj istoriji i kulturi naših krajeva. Dobrodošli u Lepše od Pariza, emisiju posvećenu seoskom turizmu. Planinska turistička destinacija Divčibare poslednjih godina beleži kontinuirani rast interesovanja posetilaca. Najnoviji doprinos tom razvoju jeste otvaranje apartmana Angelina. Ovaj savremeni objekat sa kompletnim spa centrom već je privukao pažnju domaćih i stranih gostiju, ali i ekipu naše emisije. Spajajući moderne trendove u hotelijerstvu sa tradicionalnim gostoljubljem, domaćini Tomaševići i njihovi saradnici su gostima upriličili vrhunski ugođaj koji imamo zadovoljstvo da vam predstavimo u današnjoj epizodi. Uživajte! Najkraća veza između Beograda i apartmana Angelina na Divčibarama vodi autoputem Miloš Veliki sve do isključenja u Lajkovcu i dalje brzom saobraćajnicom ka Valjevu do isključenja za Divce i Mionicu. Dalje nastavite 36 km u označenom smeru ka Mionici i Divčibarama. U samom centru ćete naići na označeno skretanje udesno za apartmana Angelina, do čijeg parkinga vam preostaje još 700 metara. Današnje odredište je udaljeno od Beograda 128 km, a našoj ekipi je trebalo sat i 50 minuta vožnje. Posle punih 6 godina emitovanja serijala, evo nas prvi put na planini Maljen na Divčibarama, u zimskoj idili apartmana Angelina. Imamo čast da budemo u društvu domaćina objekta. Dobar dan vam želim. Dobar dan. Dobrodošlica. Bolje vas našli u ovom divnom zagrljaju četinara i breza. Da li može lepše? Da vas upoznamo s našim gledalcima. Moje ime je Darko, ja sam domaćin hotela. Nadam se da ćete uživati i da ćete se lepo provesti. Mi ćemo dati sve od sebe da vam bude ugodno i lepo. Tu je moja koleginica Jelena. Dobrodošli. Drago mi je. Da kažemo da je ovo televizijska premijera jer ste ovog leta krenuli sa radom. Tako je. Hotel je krenuo sa svojim radom od 1. avgusta. Mi se nalazimo, dole je crkva u centru Divčibara. Mi smo malo iznad na potezu ka Vidikovcu Golubac, tako da je idealno okruženje, planinsko, onako malo izdvojeno u odnosu na deo Divčibara koji je malo prometniji, tako da je idealno za mir, tišinu, odmor i tako dalje. Apartmani Angelina, kao i domaćini Tomaševići, imaju dugu tradiciju vezanu za Divčibare. Tako je. Ko je Angelina? Angelina je zapravo prabaka koja je iz ovih krajeva i ono što je zanimljivo je da je prabaka Angelina sa svojim suprugom usvojila svoju rođaku Zorku, koja se kasnije udala za Tomislava Tomaševića i ona je bila zapravo rodonačelnica porodice Tomašević i bila je prepoznatljiva po svojoj darežljivosti, porodičnim vrednostima i tako dalje. To je nešto što smo mi zapravo i hteli da pretočimo u sam objekat kako bi se gosti osjetili kao kod svoje kuće i da ponesu odavde lepe uspomene. I da dođu ponovo. Tako je. A u tu tradiciju spada i doček dobrodošlice. Da vidimo kako to ovde izgleda. Mi smo spremili domaću rakiju, tako da možemo da nazdravimo. Direktno iz čuture. Jeste. Da je sipamo. Čuo sam da rakija u Valjevskom kraju ne valja. Pa ne valja, ali se baš dosta pije. Aha, ne valja u malim količinama. Jeste. Hoćemo mi muški. Evo, izvolite. Hvala. Molim. Hvala lepo.
Živeli. Živjeli, dobrodošlice, Živjeli. još jednom živjeli. Ja ću da popijem odmah sve, zato što je dobra rakija, tako da... Obojena je ovim vazduhom smaljena i zagrejana vašim osmesima dobrodošlice. Darko, ti si nam na raspolaganju za obilazak apartmana. Tako je, Pratimo te. izvolite. Darko, dok prilazimo ulazu, moram da primetim fasadu rađenu kamenim blokovima. To su prirodni materijali. Jeste kamen iz ovog kraja. Ono što je zanimljivo je da je isti kamen klesan za glavnu ulicu u Valjevu još u vreme Miloša Obrenovića. Dugo nisam video objekat koji se tako suptilno uklapa u okolinu na vrhovima naših planina. Tačno. Kombinacija drveta i kamena daje tu neku dodatnu, da kažemo, u bukvalnom i u svakom drugom smislu toplinu. Znači, odmah pada skidanje. Tako je, a onda na kraju možete da nastavite u spa centar, da u potpunosti, što se kaže, skinete sve sa sebe i da uživate. Pre skidanja, hajde da upoznamo Angelinin smeštaj. Izvolite, pratite me. Pa vi imate ozbiljnu recepciju. Tu dočekaju naše ljubazno osoblje i koleginica Jelena u ovom trenutku. To je naše predvorje sa svih strana, odnosno stepenicama desno i tako dalje su naše sobe. Da krenemo od manjih. Izvolite. Nagovestio si da sobe nisu... Nisu numerisane kako inače u hotelima po brojevima, nego imena su po članovima porodice, tako da ću vam pokazati sobu Bogdan. Po ulasku prvo spavaća soba. Izvolite. Vau, kako je ušuškano i otmeno. Ovo je naša spavaća soba, uređena sa posebnim detaljima, gdje bih posebno napomenuo naše fotografije koje su, da kažem, zapis u vremenu od voljenog rođaka Marka Vukobrata. Zeleni tonovi, drvo i intimno osvetljenje, kao iz prazničnih filmova. Pa jeste, za odmor, za ljubavno gnezdo i sve drugo. Zelena boja, kao što ste rekli, je, da kažem, detalj koji krasi naš hotel, a opet u skladu i sa okruženjem i sa četinarima, tako da je idealno okruženje. Ako baš zatreba, tu je veliki televizor. Tako je, što se tiče hotelskih standarda, sve je ispunjeno, sve imamo što je potrebno da gosti uživaju od početka pa do kraja. Da pokažemo i dnevni boravak. Izvolite. Da li se garnitura razlači? Jeste, garnitura na razlačenju. Ukoliko imamo veći broj gostiju, mi možemo da je razmestimo, da bude za spavanje. Ukoliko ne, tu su gosti da uživaju i takođe još jedan televizor i svi detalji i na zidu imamo te drvene elemente. Svi naši apartmani su opremljeni sa kuhinjom i sa svim potrebnim detaljima. Ovo je top što se tiče dizajna, a i opremljenosti. Vidim, tu je kuvalo, posuđe. Takođe, celokupan pribor, plus imamo i frižider i zamrzivač. To imamo sve što je potrebno gostu da uživa u svakom trenutku. I u nastavku elegantan trpezarijski stol. Jeste. Imate 2 televizora, ali je sa terase lepši program. Milina. Jeste. Sa savršenim pogledom i okruženjem prirode na Divčibarima. Da malo uživamo u ovom snežnom krajoliku i mirisu čistog vazduha. Teško da ćemo uspeti da ga prenesemo gledaocima, ali bar da pokušamo. Svaki apartman ima svoje kupatilo. Tako je. Takođe moderno opremljeno sa svim potrebnim za ugodan boravak gostiju. Detalji o čemu smo vodili računa i kada smo pravili, to su drveni elementi i sve što je potrebno da se uživa maksimalno. Sada se družimo sa apartmanom Tomislav. Tako je. Nešto je veći. Jeste. Prvo nas čeka dnevni boravak. Tako je, kuhinja, sto za ručavanje, garniture za sedenje, za odmaranje, televizor naravno i možete da pogledate idiličan pogled. Wow, magija Divčibara. Kuhinja slična kao u prvom. Pribor je tu, sve ono što je potrebno gostu da uživa od početka do kraja, od posuđa. Tu nam je takođe čajnik, uređaj za kafu i sve potrebno, naravno, frižider, zamrzivač, za i kraći i duži boravak, naravno, ako je potrebno.
a u nastavku su spavaće sobe. Jeste, izvolite, ovdje imamo 2 jednokrevetna ležaja i na kraju imamo sobu sa bračnim ležajem za 2 osobe, radni sto, stolice i takođe televizor. Savršeno za porodicu sa 2 dece. Jeste. Inače, kako se grejete? Grejemo se na pelat, u svakoj prostoriji ima radijator, dok na početku svakog apartmana imamo displej, to je gde može da se reguliše temperatura na onu visinu na koju gosti žele. Da pogledamo i ovo kupatilo. Izvolite. Dosledni ste dizajnu. Tako je. Keramika je tamnija, ali i elegantnija. Stvarno, svi komplimenti. Hvala najlepše, hvala najlepše. Kao u hotelu sa 6 zvezdica. Stigli smo do krune smeštajne ponude. Dupleks apartmana. Jeste. Kako je on osmišljen? To je mala kuhinja, odnosno koja ima sve potrebne elemente i posuđe i pribor kako bi gosti mogli da spremaju hranu, sto za ručavanje i naravno imamo spavaće sobe. Ovde nam je francuski ležaj za 2 osobe, takođe imamo i sofu. Ono što sam zaboravio da kažem da mi imamo naravno, ako je potrebno da ubacimo i krevetac i dodatni ležaj kada imamo decu. Ovde je dnevna soba i opet garnitura na razvlačenje. Razvlače se, ovde mogu da spavaju 2 osobe ako imamo više gostiju. Ukoliko ne, to je prostor za uživanje i imamo takođe 2 prozora i idealno da kažem okruženje sa pogledom na prirodu. Presavršeno. Da. Na donjem nivou je i kupatilo. Jeste, s tim što u ovom apartmanu imamo takođe i kadu i tuš kabinu. Apsolutna relaksacija. Apsolutno. Zanima me šta je gore. Izvolite, gore imamo jednu dodatnu sobu. Odlično organizovan prostor. Jeste. To je dvokrevetna, odnosno 2 odvojena ležaja. I da kažemo da ste pokriveni internetom. Apsolutno da. Svuda je dostupan naš bežični internet, tako da gosti mogu da i prate dešavanje i van našeg objekta. Darko, zaista sam oduševljen kako je upriličen smeštaj apartmana Angelina u zagrljaju prirode Divčibara. Pa me zanima kakve su cene i aranžmani koje nudite. Naravno, naše cene se kreću od 75 evra pa naviše, u zavisnosti od perioda godine, potražnje i tako dalje. Po osobi ili? To je po apartmanu, to je cena za 2 osobe. Stvarno povoljno za ovakav luksus. Jeste, doručak je uključen u cenu, spa sadržaj, besplatni parking, naravno odobramo dodatne popuste, deca do 7 godina ne plaćaju smeštaj. Sjajno. Onako, za naše poštovanje. Jeste. Opremljeni ste svime i radite cele godine. Jeste. Kaži mi još ko su vaši gosti? Kome su namenjeni apartmani Angelina? Ovo je zapravo za sve ljubitelje prirode, ljudi koji vole da žive u prirodi, to su porodice, parovi, planinari, domaći, strani gosti, apsolutno svi, čak i poslovni ljudi koji vole da odmore, malo i da uživaju, a da usput mogu i da rade. Tako da može da se spoji, da kažem, i posao i zadovoljstvo. Darko, stigli smo i do restoranskog dela. Ovde pucketa vatrica u kaminu, idilična atmosfera. Koji su kapaciteti restorana? Tako je, tu je naš kamin koji je tu da napravi pravu planinsku atmosferu. Kada su u pitanju kapaciteti, imamo dovoljno mesta za sve naše goste. Povlašćeni smo što ćemo se upoznati i sa kuhinjom hotela. Predstavite nam koleginicu. To je naša draga koleginica Rada, šef kuhinje, koja sprema naš divan i ukusan doručak za naše drage goste. Rado, dobar dan. Dobar dan, dobro nam došli. Bolje vas našli. Već na švedskom stolu sam video da ste majstor za razna jela. Mi se trudimo da taj asortiman bude veliki, da mogu svi gosti da izaberu šta žele da jedu. Ovde ste već pripremili neku smesu. Da, za faširanu šniclu. To ćemo samo da nam se zagreje ulje. Imamo uštipke, videli ste, prženice obične, francuske, nešto što je za naš kraj sir kajmak u više vrsta, onda suhomesnato, naše domaće pršute, kobasice, proizvodi iz ovog kraja. Nadamo se da ćete biti zadovoljni. Evo, ovo su jutros faširane od pilećeg mesa. Pravite je standardno. Jeste, brašno, jaja, kisela voda. Idemo na varijantu da to bude domaća kuhinja. Nabavka ide svako jutro, tako da je sve sveže, možete se uveriti u kvalitet. Baš je raskošno. Jeste. Čak i za švedski sto. Šta ste sve servirali?
odmah sam video suhomesnato. Tako je, u našoj ponudi imamo domaće proizvode, imamo suhomesnate proizvode, voće, slatkiše, kolače, imamo sve. Radon, kad ste već tu, taman da probam faširanu. Što mame imaju boju kao zlatne poluge. Upravo tako. Ne bih ja inače, nego da bih vas pohvalio. Jao, meni ni baka nije ovako spremala. Ekipa, sad gasimo kamere i uživamo. Izvolite, prijatno. Hvala. Prijetno. Gde si, lepi moj? Lepoto jedna. Kakva je tebi milina ovde po snegu. Bogu hvala da nisi zatvoren negde u gradu kao ja. Kako se zove? Pa se zove Dači. A mi smo došli, Nalazimo se, ispred lokala Divči bar na stazi Crni vrh na Divčibarama. a sa nama je Dimitrije. Dimitrije, dobar ti dan. Dobar dan. Došli smo po preporuci domaćina apartmana Angelina u ugostiteljski objekat koji se već pročuo među turistima Divčibara, a i šire. Pa te molim da ga predstaviš i našim gledalcima. Objekat je osmišljen kao planinski bar na samoj ski stazi. Trudili smo se da se ambijentom uklopimo u okolinu i mjesto na kome se nalazimo, da bude prirodni materijali, kamen, drvo, da ne odskačemo puno od samog ambijenta. Kao i gastronomskom ponudom. Da, gastronomska ponuda je zasnovana na tome da bude prijatna, topla, domaća hrana koja se prilagođava modernom načinu života i modernom spremanju. Koji su kapaciteti restorana? Nalažemo se u prizemnom delu restorana koji raspolaže sa 30 sedećih mjesta, dok imamo i galeriju na kojoj imamo 50 sedećih mjesta. Mislim da su gosti vrlo često dele stolove i pravi se lepa atmosfera, prijatan ambijent. Kamin doprinosi atmosferi. Praktičan način sušenja obuće posle skijanja i sankanja. Jeste, Stigli smo i do prvih poručbina. da. Možemo da vidimo i neki deo gastronomske ponude. Jao, što ovo dobro izgleda. Da, to je neka cvekla salata po kojoj smo dosta prepoznati. Gulaš je juneći, jaka planinska hrana. Trudimo se da bude na moderan način. Da zavirimo malo i u kuhinju. Ajde. Ovo je Sneža koja je sa nama od prvog dana, jedna od prvih ljudi koje smo zaposlili i dalje smo zajedno i nadamo se da će tako ostati još dugo. Snežo, dobar dan. Dobar dan. I srećan vam rad. Hvala. Šta spremate? Ovo nam je drpano prase. Što dobro izgleda. Kako se priprema? Ovo je svinjska plečka kuvana 4 sata u mleku. Kod vas samo jaka hrana. Samo jaka hrana. A u mikrotalasnu ste stavili, Ubacili smo burgere. da li su pri kraju? Da, pri kraju. Da vidimo kako su ispali. Domaće meso. Domaće. Koliko znam, na njega idu neki sosovi. Napoli majo, majonez i napoliten. Boga mi, 3 centimetra je debljina. Da. Čisto meso. Čisto meso. Topljeni sir. I tako je. Sad idemo kiseli luk. Džem od luka. Tako je nešto. I za kraj, Za kraj ide mladi luk odozgo. odakle vam mladi luk u sred zime? Tajna. Tajna. Evo, ovo nam je drpano prase Ide sa pireom. sa pireom. Sad ide kajmak. Divčibarski. Nema boljeg. I to još mladi. Mladi. Svaka vam čast kako stižete sve. Navipo se. Stići ćemo malo kasnije da probamo. Može. Drage dame, srećan vam rad. Hvala. Kad se spoje toplina divčibarskih domaćina i lepota planinskih predela, onda dobijate idilu koja se zove Angelina Apart and Spa. Pred vama je tabla sa svim potrebnim informacijama za put do tamo. Darko, Angelina apartmani imaju i spa, a mi upravo ulazimo u epicentar hedonizma, pogotovo u ovim zimskim danima. Jeste, dobrodošli u naš spa centar.
Za početak ću vam prikazati naše parno kupatilo, zatim imamo tuševe, takođe i led, dalje imamo naš džakuzi, zatim saunu i na kraju završavamo sa našom relaks zonom gde gosti mogu da se opuste, da odmore i da uživaju u potpunosti u svim našim sadržajima. Enterijer je tako decentan i prijatan, kao i doslednost sa kamenom i drvenom građom. Kakva su vam iskustva? Da li se gosti upoznaju, sklapaju prijateljstva dok se relaksiraju? Pa to neka ostane tajna, ali suštinski svi odlaze sa pozitivnim i lepim utiscima. Da li je istina da karakteristični vikend gosti za spa sadržaje često produže vikend na radnu nedelju? Jeste. To je ono što nam je na kraju zapravo najdraže i što nam je pokazatelj da gosti uživaju kada produže svoj boravak. Nadam se da ćete vi uživati, da ćete isprobati pa ćete nam preneti vaše utiske. Istog sekunda kada kažem stop snimateljima, skidam se i ulećem u džakuzi. Dogovoreno. Vidimo se posle na obilasku okruženja. Vidimo se. Divčibare je prelepa planina, bogata pešačkim stazama. Upravo se nalazimo na jednoj od njih. Šta nas ovde očekuje? Na Divčibarima ima dosta vidikovaca i pešačkih staza. Ona koja je najbliža našem hotelu Angelini na 10-15 minuta hoda je vidikovac ili vis Golubac, tako da idemo u tom smeru. Put pod noge. Moramo da napravimo i Sneška Belića. Darko, čuo sam da se privatno baviš hajkingom i trčanjem, pa me ne čudi zašto toliko voliš Divčibare. Apsolutno. Moje iskustvo je vezano za ultra trail, za taru, trčanje 30 km. Tako da ovde su uslovi apsolutno dobri za ljude koji vole da planinare, za hajking, za šetnju i za pripreme za određene trke, za maratone i slično. Prizor iza tebe govori koja je ovo lepota. Više od 1000 reči. Sve ste rekli. Popet smo se na vidikovac Golubac. Pluća su nam puna sreće. Sad smo radosni kada smo stigli na vrh, na 1056 metara nadmorske visine. To je jedan od vrhova na Divčibarima. Trebalo nam je možda malo više, 15 do 20 minuta, jer su okolnosti takve da je sneg takav da nestaje. S tim u vezi malo nam vidljivost nije najbolja, međutim svakako su zimske čarolije, tako da uživamo u potpunosti. Belina, tišina i mir. Četinari okićeni snegom. Bilo bi lepo da prestanem sa pričom i uživam malo u prizoru. Šta misliš o tome? Evo ja počinjem sad. Konstantine, dobar dan. Dobar dan. Kako se zove ovaj crni lepotan? Ovaj lepotan se zove Mistral. Kakva je naravi, jel pitom? Da, jest, on je baš dobar. Dete ga jaše, pitam i ja gluposti. Da. Ti si ovde ispred škole jahanja. Da, Divčibara jahanja. Držite časove jahanja. Kako izgleda obuka? Pa časove držimo, imamo pola sata. Prvo stavimo ljude na konje, pa ih onda malo opustimo. Teoretski uvek. Pa dobro. Prvo ide upoznavanje s konjima. Kakvi su utisci polaznika? Da li se oduševe? Pa da, na početku su ono kao malo uplašeni, ali im je na kraju top. I imamo mnogo ljudi koji se vraćaju baš zbog ovoga. Koliko je potrebno časova kako bismo mogli samostalno da jašemo? Ako bi želeli onako da jašete, da možete svuda da idete, oko 5 časova, mislim da je sasvim dovoljno da znate osnove samo. Hoćeš da nas upoznaš sa onom ekipom tamo? Ovako, onaj tamo što je odvojen je West Point, on ima 7 godina. On je najveći konj ovdje kod nas. Ovdje koga možete da vidite koji nas gleda je Max. On ima 3,5 godine. On je najmlađi koji se jaše. A ove dve dame? One su mi jedine kobile koje imam. Ovo je Azra, ona je najmlađa, ima 2 godine. I Anđelija nešto ne želi da priča s nama, ona ima 4. Naljutila se. Da. Ne voli da joj kamere zadiru u privatnost. Konstantine, tebi je mnogo lepo u prirodi sa životinjama. Jeli? Jeste. Ovde si cele godine, i leti i zimi. Kad je najlepše za jahanje? Ali vidjet ćemo, tek je zimska sezona krenula, tako da ne mogu još da izaberem. Da pozovemo sve gledaoce da obavezno posete školu jahanja Divčibare. Da. Konji baš imaju dušu. I jako pametne i pitome. Vidim da ih baš voliš.
Stvarno je blagodet provesti ovakav dan sa pravim domaćinima na omiljenoj turističkoj destinaciji Beograđana. Darko, ti si nov u ovom objektu, ali ti ide fantastično, baš zato što ti je uspomena na prabaku Angelinu bila inspiracija da gostima još više približiš ovu elitističku turističku ponudu. Kad je u pitanju Angelina, ona je pre svega, da kažem, stvorena u odnosu na tradiciju, u odnosu na prabaku Angelinu, koja je nesebično davao i ljubav svojoj usvojenoj ćerki, jer to je negde naša ideja da gosti kada odu ponesu deo Angeline sa sobom kako bi nam se naravno i opet vratili i kako bi im sve ostalo u nezaboravnom sećanju. Ti si ovde angažovan od domaćina, ali rekao bi da posao doživljavaš lično i posvećeno, sa ljubavlju. Jedna od najlepših stvari apartmana Angelina je topla porodična atmosfera. S tim u vezi Angelina je takođe na isti način koncipirana da smo svi jedan tim, da smo svi kao jedno i da na taj način radimo kako bi nama bilo lepo, a to se naravno preslikava i na naše goste koji to mogu da osete i takve stvari ne mogu da se, da kažem, sakriju. Šta to sve podrazumeva? U malim hotelima, pogotovo u ovakvom ruralnom području, prosto smo mi tu za goste u svakom trenutku i uvek dajemo taj takozvani ekstra mile, odnosno dodatni napor kako bi se gosti osetili i dobrodošli i tu smo za njih da ih uputimo ne samo što se tiče hotela, nego čitavog okruženja gde mogu da odu, šta mogu da vide i da imamo čak i neposredne ljudske razgovore sa njima, što je na kraju njima onako lepo i u današnjem trenutku kada je čovek nekako otuđen, to nam donosi ipak veru da ljudi se vraćaju sebi. Imate mnogo ideja koje će omogućiti gostima još veće uživanje. Ideja je da se čitava destinacija razvije na način da se gosti zadrže 5-10 dana i više, uz naravno korišćenje svih nekih znamenitosti koji su u neposrednom okruženju, zatim sadržaja dodatnih koji bi gosti mogli da koriste kroz jahanje, kroz skijanje, kroz vožnju različitih, da kažem, ili off-road vozila, staza i tako dalje i naravno svih nekih okolnih, kao što rekoh, znamenitosti, prirodnih lepota, manastira i tako dalje. Šta ste ti i vlasnici planirali za same apartmane? Sam hotel ima u svom posedu takođe i šumu, imamo jednu prelepu livadu ispred, imamo igralište za decu, pa je negde ideja i plan u budućnosti da iskoristimo šumu kroz Avantura park i neke dodatne sadržaje koji će nam, da kažem, doprineti da gosti mogu još dodatno da uživaju. Za kraj jedno lično pitanje. Kako si ti, kao Beograđanin, prihvatio posao i planinski život? I da li je to pozitivna promena u tvom životu? Apsolutno, mislim, to je negde, da kažem, većina nas koji živimo ili smo odrasli u gradu, negde razmišljamo ili da se privremeno sklonimo ili da nađemo neki mir ishodno tome da živimo u nekom haotičnom okruženju. Tako da je ovo neki idealan trenutak za mene da pobegnem i da malo odmorim od svega i polako se privikam. Naravno, prvi dani su bili onako, da kažem, traumatični jer smo navikli sve brzo i onda vas prosto okruženje uspori, ali za sad sam vrlo zadovoljan i negde vidim svoju budućnost na ovako mirnom mestu. Angelina Apart & Spa je mesto koje će vas očarati na prvi pogled. Osetite ušuškanu atmosferu u zagrljaju Četinara. Broj za rezervacije je pred vama. Dimitrije, sjajna vam je atmosfera ovde. Rekao bih porodična, topla, a ni trpeza ne zaostaje. Pa ovo je jedan deo naše ponude. Gledali smo da uklopimo ambijent i poziciju na kojoj se nalazimo sa hranom. Dosta ima jela od gljiva, kao što je gulaš od gljiva, kao što je ova pasta sa blagvama. Juneći gulaš, drpano prase, jedan od specijaliteta po kojem su poznati. I ovo je burger pretezno za neku mlađu populaciju. Tu je i nekoliko salata. Mene je ova od cvekle privukla na prvi pogled. Da, cvekla salata sa limunom, pavlakom, orahom, jako zanimljiva kombinacija ukusa, a opet zdrava.
Ovo je rotkvica koja je slabo zastupljena u našoj ishrani, a prilično zdrava. I standardna Zelena salata sa autentičnim dresingom. i ono bez čega se ne može. Domaća Domaća rakija i domaći hleb. Pečemo dve različite vrste hleba. Jedan je sa semenkama i sa maslinama, a drugi je beli hleb. Odakle ja sada krenem? Pomagaj, Dimitrije. Služite se redom, sve pomalo. Ajde onda od drpane prasetine. Dimitrije, da te zamolim da mi sipaš. Evo ovako, malo kajmaka, malo pirea, Od svega, malo prasetine. kao pravi domaćini. Evo prvi zalogaj gde su najbolji ukusi prasetine i priloga svedeni u esenciju. Mnogo je dobro. Svaka čast. Hteo bih da probam i salatu od cvekla. Odlično, baš taj deo je sa orasima. Jel ima belog luka? Marinada jako malo, ali da. Ali i da karakter salati. Da ti kažem, ceo dan smo na sve strane, potrošili smo se, a ova jela tako vraćaju svežinu i daju snagu. Kao nov sam. I onda kad to upotpunite sa malo gulaša od pečuraka. Eto, samo kašiku sosa da probam. Koje pečurke nastupaju? 3 vrste gljiva, vrganji, lisičarke i smrčak. Smrčak. Smrčka, Stvarno. da. Smrčkovica, da. A ove zelene travkice? Mikrobilje, I to imate. da. Odakle vam ove zdrave i neobične stvari? Trudimo se da upotpunimo. Red je i da probam. Au, kakav kosmički ukus. Hvala vam na lepim rečima. Moje poštovanje zbog toga. Jeli smo lokalno, jeli smo domaće, ali je opet pripremljeno na neki modern način. Kad smo već kod modernog, uspeli ste i burger da prilagodite domaćoj srpskoj kuhinji. Da, burger se služi malo drugačije, služimo na proji koja se pravi od kukuruznog brašna koje je zeleno, crveno, zavisi od sezone, prilično zanimljivo, kao deo jela koja je priča za sebe. Ajmo onda u napad. Pogledajte presek burgera. Nije reš pečen. Ovako izgleda burger kada je spremljen od mesa i domaćih sastojaka. Konstruisano na naš način, tako je. Pri prvom zalogaju ću se verovatno iznenaditi da burger može biti i ukusan. Svi ponekad poželimo da odemo na burger, ali ja ću od sad na Divčibare kod vas u Divčibar. Stvarno ste preautentični i čuvajte ovo što imate kao i saradnju sa domaćinima Angeline, jer vredi. Hvala vam na lepim rečima i toplim. Želim da uživate i dalje u ovoj hrani i da budete deo naših gostiju. Uvek. Živeli! Živjeli! Dragi moji domaćini apartmana Angelina, stvarno ste nam na najlepši način preneli toplinu i blagodet vašeg objekta i celih Divčibara. Siguran sam da ću često svraćati kod vas i da sa vama ovakvima Divčibare čeka svetla budućnost. Uživao sam baš. Hvala najlepše što ste bili naši divni gosti. Drago mi je da čujem tako lepe reči, da ste uživali i mi vas, što se kaže, čekamo rašenih ruku da nam se ponovo vratite, da uživate i nećemo dopustiti da nam se ne vratite ponovo. Nećemo se buniti. Hvala, srećan put, Srećan prijatno. put. Do narednog susreta želim vam svako dobro.